Ej, eselamu alaikum, dobrodošli u novi temu Haul. Evo, ovaj put radi se o mami, evo možda reći babi, to jest o jednom paketu koji su naši prijatelji Sanela Neđad poslali mami i babi, a ima drugi paket koji je mama, tako reći, neću reći naručila, već rekla da naručim deke. I kaj ste te deke rekao? Koje deke? Ovo je za seću. Aha. Ja sećaš kad smo naručili. Koji se ne pužvaju. Ja, ajde vidimo. Sad ništa nije govorio, sam se ne. Ja. I ima još neki stvarčica, možda ima kasu, si rekla, ali doduši to sam ja kasu. Nećemo sad k nama. Ajde, dobro, ništa skoro. Ja, trebaš cash dati. Pa koliko mu treba? 200, 300 maraka. Daj telefon, ne razvozim s telefona. Šalim se. Eno sve s telefona. Pa gdje će biti 200 maraka, gdje je bilo sve. Koje je guna? U telefonu što imam poranak. A nije to, što ćemo platiti? Hoćete li prvo paket osaneli ili ćete prvo ovaj paket? Osaneli. Osaneli. To ste rekao osaneli. Osaneli je. Ja reći nisam porekao. Ovaj, ovdje. Pa ti je to vidjet što je. Ne znam da to raspakio. Evo su nama. Tama, gdje ovo spavačica? Eto, gdje li zazovu na djer da vidim? Inšala za bolnici. Kopčana inšala kad budem imali. Pa ja. Dobra, lijepa. Mene, to mislio sam da je li zazovu na to sam ti to. Ona zna šta je da ja nosim. Pa ja da si solidna i ozbiljna. Ja, baš lijep kvalitet, evo vidiš. To je toliko piđama, ja. Pa ja, gornji dio vidjela sam da se kopča, zato kažem da glumci. E, vidim da je da glumci. To sve gleda. Ona zna da ti trebaš ponovno kopča. Šta je rekla, ako vam se nešto ne svidi, da prosvijete dalje, tako rekla. Ja, na dav se ne šalje. Uopšno, nećemo ovo malo prodavati. Evo ti čarapa. Aha. Djeca, kopča. Da je Allah nagradi. Ovo su oni kratki, hej. Baš ono fini. Nije, ovo je malo i duži, vidi, čekaj, nije. Sve su, sve su. E nije isto, daj, hajde izmiri ovu sad. E izmiri ove i ove dva da su liste. Sve, evo te, ovako se samo kaže. Čekaj, gdje ovo, aha ti. Evo ti košlja. Čekaj. Nekakav materijal. Evo zove hlače, sivi, tamo. A ima i džep, ovo vidi. Ima džep. Gdje izmiri ovo, gdje izmiri sad ova dva čarapa. E, evo, ovako se mi. Baš je fina košlja. Čekaj, da vidim prvo. Ima čekaj. Ja vidim dok su svi u jednom paku. Aha, topla, topla, ne treba ni džemper. Topla, topla košulja. Na one konu sam. E, desetka, što konu? Meni je poslao. Pa možeš ti njem poslao. Ne, ako kažem da ti nam sviđa. Evo ja sad ne kreš. Što ti sviđa, jak? Ne, fina ja bi obukao. Eto, obuću odmah. Pa neže ti obuću. Pa neka ti obuću. Ja, se nema više šta klinči. Ovo, evo ti pape. Eto mi papa, ne smrzne. Najedan je nalaz. Ovdje ste nekakve. E, štopla, čekaj. Čekaj, pokaš. O cipele, evo, po vani. Ja, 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 po vani, je. Po vani, je. Po vani, to ona sad izašta kada je, ali ne kliže se. E, a lako. Jes, jes, pa je lako. Ali, moraš bosa umjeti. Mogu bi ja u džamiju što vidim. Ovo je nešto, jel? Može i mušku. 45 mužiste. Jest, vidiš da je tebe. Otko znaš šta je muško, šta je žensko? Pa nema veze. Pitala je sam i je za broj. Pa 45, tvoj broj. Ja, ovo tebi bila i velika, jada. Prvo se desna obrata. Stvarno ovo je za nositi. Pa je, boga mi ja. Sviđa, valja ovo blat, vrata se zagi. Eto tebi, eto ti. Eđu ba. To rijeđu ba. Možda su tople, bilo tebe. To da nosim. Pa nosaj to. To mi ide. Kako bih gledao kad vam... Kad izađeš tamo staje, pa mam će ti biti bolje nekako. Ja, ja, pape za staje. Evo tebi, pape. Ma ja, jes, jes. Čekaj, ovo su ženske pape sa ovim košnicama. Što se ne kliže ku djeci, pa ja znam ona da sam ja sad... Evo ti ima u dvije boje. Ljubčaste. E, ova godila boja s ovom zelenima. Ne, plavi džemper bi nam ušao. Evo ja odmah kažem nešteću koju će sviti. Meni su ba dvoje. E, ovdje bi mogu mi dobro kolo poigrati. I to je pijama. Ne, ovo je kuharna nešto. A to je tunika. Ovo je sve tunika. Sve tunika. Komplet je ovo. Sve kratko je ovo. Komplet je to tunika. Tunika duga je. Ili je haljena. Haljena. Haljena, haljena. Jes, jes, haljena. Jes, jes. Da nije spavačica. Lijepa, nije. Haljena, haljena, evo vidim.
I rajfaš mi ješ ti čekao. Ješti haljno. Ješti haljno. Evo vidiš oko rukava. Ješti. Sam kako se izgužovala ono, znaš, dok se otegne lijepe kvalitete. To onako standardno. Gdje je svin kvalitet? Ja danas kažem, pored svako obuku finu bijelu košu pa raskopću. Sad trebam spati da se raskopća i da se prst vidi u nas obrasno. Žene se raskopćavaju. A ljudi se stigu skupno ko mamlazi. Na prostak to je dženko. Ej, gledim. Treba se muško raskopćati. Evo nešto teško. A ima dvoje. Ne, ovo je tunika. To je tunika, jesu. Tunika. Gdje oni tom kupuju da ovdje tura? Sve je ovo onaki inibolan. Ha? Ma ja sve ovo da ješ cestovni, kako se kaže, na ovaj materijal. Kupica, ja. Namećeš u kuotpu i sve zajedno se pošle. Znam, to je kompletno. Aha, ovo je kini došlo, ja. Ja. A nije ovo cana, ja sam ni vidjela možda. Nije, nije vidjela. Jeste vidjela na reklamci. Jeste vidjela ja na internetu. Izabrala. Aj, sam ukucala. Pa ja. Ovo su šupnja hlače, jel? Ma ja ovako ovaj kožu. Ja i to bez boje baš. Jest. Dobre kožu. Pa eto nije ništa oflala. Da je lana nagrada. Jedna ti čarape tvoje, jel? Evo ti, pa što to ne nosi, nosiš ti. Jo, u Slovinu, ja mogu. Proslijedit ćeš mene. U Sarajevo otiću. Eto, proslijednijemo čarape te nosi, eto. Eto. Pa što hoćeš košu da malo probaš? Neću iz nosa, već ti. Neću, mano ja. Ja sam rekao što je to. A ja ne nosam košlje malo. Pa evo, što stari ljudi nose sa košlje. Zakaj nosi onaj majc? E, idemo sad, ovaj. Ne nosiš tako, nisam nosi. Kažem, tu nosi stari ljudi i ovi. Deka. Ha? Deka. A deka, klasika, deka. Nije nešto ne gužaju pa ja. A to su one što smo imali. Nije, oni što ti vidio gore, ono da hađeš. Ne, znamo da su te baš. Imali smo slično sve. Nismo ovako ima. Krivo skini. Aha. O, to vi knjezi, oni sve prezimaju. Vidi jasno. Nije, deka. Nije, deka. Je slično ovo. Je, stavno mi je gore, što ti govorio što bi ono čovje. Pa izgleda dobro, je. Dobro, ovo dobri i para. A vidiš dole ovo da se ne križe po seći, vidiš? Ja, ovo. Znaš kad si bio gore na prilipu, ter. Dole ide to, no. Nama, hoće od prilipu. Lijepa su, Boga me. Hoće od samicati. Ne, lijepa su, pojiću. I široke su, mogu se dobro da. Ja, nekako izgledaju, ona je moćna. Jesu, Boga me. A nema te deke koja se neće gužbati. Ali razlika. Jedno da je Leon, neko se gužba. Razlika koji se gužba i više. Pa izgužvala bi se iz Kine i ovdje tri put. Ja, razlika je. Nije se ona izgužvala. Ne to, nego kad se protri dozbo, kad sjediš. Da li je dimenzija? Kad se sjedi. To je klasika, to je standard. Da, nije, bo mjere sam ja posljedno. Moraš mjerati. Jest, evo vidi se, tamo vam, je. Evo, vidi se. To vam je. Aha. Eto, tu. Čekaj, da je ustavimo te sam. Evo, ide do ovdje. A, jest lijepa. Eto, nevstaj, sinoć sve ustala, sad mi je žao što je nima. Koga, nevstaj? Nevstaj, da leta curica, pa znamo dok sad nisam. Baš fina ovo što ima. Je, da, i široke, baš su lijepe otvore, jes. Da, da, idem, puši, daj, vidim što još ima. Hajde. Čekaj, da idem. Uj, a ja mi papa. To ti bježiš od mene, to ti bježiš od mene. Pa nije završio još. Pa doći, opće, samo da bod natirao me. WC, jes, Boga, ne vreši te. Eh, idemo dalje. Evo, ani ona, onaj, ono što sam kupio da možeš uđe pometati da mogu staviti dole u tavan. Pa ti uđe da mogu staviti. I ne, jer je svi još došlo koristiti. Da skolim one šerke da ti oče. Taj, tu, šta? Za suđer. Ma da ne ide prašna, hoće ovo suđer premjest, pa rekao je, ja je naručio ovo da može ovo otrpat, ali... Šta mora tu stati radjika jedna? Lonac. Pa... Jedna radjika mora... Mora jedna uđa. Ne može se više ne nose to i... Ljudi, treba toga šleper. Taj nahar. Evo 50 komada. A ljudi, ne treba onako... Ima 50 radjika. No nema, haj izbruj. Izbruj, tam se nekad veliča nešto. A ima... Sigurno 40. Može stati tri ili jedna u drugu. Jedna u drugu. Pa ja. Nije prašen, jel da je staviš ili ostaviš? I tu i tu jedna stavlja. Ne možeš je na osto dvoliko kad ponosiš suđe. Koliko si toga naručio? Pa dvoje. A ja ću. Pa da prvo vidimo. Ma neke da vidi, dobro je. Nije neki. Pametenjem pomalo nje da zavali pa onda ne sviđa. Ja sam rekao da su malo čvršće, ali... Jedno tavano. Ne bi rekao. Može, jako.
Eto, ne mora se tako nostati, bre. Neki je se odmah poderalo, mogla je to raditi. Ja ne dijelim. Teniđara, raditi kada je. Ovo moraš odnos da uzeti, ne mora se nositi. More, ovo samo fakti za prašnje. Pa ja, ovo sam da ne ide za prašnje, ja sam mi htjela reći ovo. Vidi, kasnije, nisi ovo vidio. Ja. Ček. Hajde daj mi telefon da makar kasu davim. Ja prvo. Nemoj, aha, kasu. Yes. Pa sam nemoj, neće ovam ovdje. Ne, ali telefonom puno, ne vreći se toga. Ne vreći telefon stat, pa. A to je ček, kasa, tvoja je mi zari. Nije, zari. Zari. Ja će nešto u kasu baciti. Ček, moram ja aktivirati. Aj, kasnije moraš... Evo ti ovo da mjeriš koliko imaš kisika, da se malo sekiraš. Aha, to ti dici, da. Mora i veliki izmjer, gdje malo sam naškom. Mora i veliki izmjer, te na tima mjeri stalno. Nemoj, nije ovom puknut, onaj špic nije ovom puknut. Sad ćete morati. Evo špic! Aj, no, ćeš da cigaš ti jes. Da je Allah nagradi, sve mi se sanjela sviđa, eto. Ja, nije ofulala puno. Sve, sve. Sam čarap. Evo, sve, pape ću jedan nefti dati neki zavet. Koliko se ofulala, kad sama sve naručeš, kamo nekom ruku. I ono, vidim da je kod moj bruj, eto. Velike su batire, gdje su? Aj, pijama, boga mi zove, eno nam je, znaš što tvrlo. Aj, pijama je stvarno lijepa, še lakše u bolnici kad se pijama, no, i za ovdan osad, da se kopča, no, i lakše oblačiti. Da ta Allah nagradi previše je sanjala. Eto ti, dosta je bio jedan komplet ako se štila, što su morala podvoje. Zdrava i živa bila. Hajirli, da stignite pa da sjednemo, popijemo kafu. Evo mi sad pijemo, nešto napravila. Pitu američku, eto ti. Sam nefti nima, curca se nešto nervozile, eto pa tako, ja, nima. Kontala smo dok Zarija zaspio, onda dok je Zarija zaspala, ja, dok sam ja zaspio je tako. I ona ti je američku pitu pravila, duši i tako je sve. Pa dok je ručak, pa ovo, eto ne dade se. Ja, eto, Boga mi si... Ajde, ko da ne plaću, one... Boga mi je sinoć sve radila i brisala ovdje, radila sve dok je bilo. Snimala ona to, ono... Laj, ma radi ona i bez snima. Ja, znam da radi i svaku četvrka, jel? Ma radi i prije kako. Pa dobro, ono, generalno. Ma ja radi. A ja, Boga mi ne zapovidam da je Allah nagradi, jer nikad još nisam rekla, hajde, učit. Čega? Nisam. Da vidimo da li ovo radi. Gdje se ubacio? Hajde evo da probam. Da ja prvo ubacim, ili ovdje gore? Nije ovdje, čekaj. Ne, to imaš ne takvu sočku tu. Tila da se ne vidita. Pa gdje bolje se pomanje. Da vidim šta imam još. Hajde, nije veze. Hajde, tmeti. Evo, ko ima da im pomanje sitni. Oće, bit će Zari zanimljivije da ubaci ona tu govori. Aha. Hajde sad ovo, pa poslije kad Zari dođe. Hajde ovo. E, viš kako sad tu. Da, sam tila da bude hajilo. No, bismillah, rahman, rahim. To je zdrava i živa, hajde. Čekaj, ovo treba zna co da ti vire. Samo malo. Evo što ima. Je unijelo? A tu? Moraš joj otvoriti. Došlo nam onaj... Dolara. 20 dolara. Ali ne mora svakog tvoja. Nije to pravo da li. Mora pink biti. Razumiješ? To je onako za djece. Ma ja, to je taj kasa. Igračka. Sio. Ljubuće. A ne piti. Ništa ne pjeva, mislim. Da im možda. Mogu ušli krupnije glasnije, ali... Da u gura. Eto ti svoje ruke, kuša. Hvala ti. Evo ovdje me, jel? Ja. Nisi je razvratio. Evo. Voda. Ovo je oksimetar. Izmire, to ću pisati prvo, mi ne da vidim kako. Radio. Evo, da rekne vam. Allah, mu dari, klakom, pijem, valikom, on, po sekundu. Treba i ovo je batio. Neće me vašoj djeci, porodici. Čenka. Ne znam, ima li. Ali, što ste nas onako... A previše dosta bilo po jedno, dosta je bilo i po jedno. Hedija. Ja. A... Ej, što se nego ovome izgriju? To je bolje na papu. Šta je, ne treba ti termometar. Šta je termometar? Ne znam i ja. Termometar. Sam i temperatura. Termostat je ono što je toplo, što nije hladno. Nije, termostat je ono što mjeri temperaturu za grijanje. Imaju, lako ne imaju, ovdje su negdje. Viško sam se opalio, gledaj šta gori. Gdje si ti ostavljeni mali? Koji mali? Bateri. Neće biti ruče, ne?
Neće. A vidi, baš ne možeš se klizati. Ja još nisam ni zadivene. Jer ne poželio. Nisu vola skupa da su ne znam koliko ako se nema. Ej, kako se na kolebi nas i nas jedno spavu. Pa spavili smo i mi u dušacima. Kad ovako udariš rukom to prašine, možemo puno se radi. Dušac nije bilo deka, nije kako je deka, djuvo, deka. Ovo, vidi. Ček sad ovako, jel? Ne znam je. Trima to mjeri, kaže ismata. Jel tlak? Ne. Kako mjeri? 94 sa 72. A šta je to sad? Kisi. Ne, a ne znaš koliko je normalno? Od 90 do 100 je normalno. Kako znaš? Pa zašto ranije je bio ni za kisik? Pa što ti znaš, znači imaš pravilo? Ja. Koliko u tebe, 90? 5. Gdje li vidi koliko će mene biti? A jel djeci isti i odrasli? Jest. I koliko treba vremena da prođe? Čekaj, sidi. Pa brzo malo sad počne. Viš što ti otkucava. Mene 110. 95, 72. A u tebe? 95. Koliko se desneš tako, ne znam ja. Slično, gdje vidi u njoj fazi kisika? Evo je srednji, prvi. Evo nje... Treba biti više, ja. Sam na 30. 30 ruka, ja. 97, 95. U nje puno više, ja, šta? Više koliko po nje, dobro. Čekaj, je li tu bolje ili slabije? Bolje. Pa kako možda je... A, treba... A ne, ovo s otkucaj srca bili, koji nije sad 93, otkucaj srca, kisih je 96. A kod tebe je otkucaj 70, koji nije srca veliki. Pa ono brzo srce radi. Ja. To znači ima otkucaj srca i jest. Količina kisika. E vidiš, sad ovo prvo gore... Koliko tebe svoje srce radi? 77, 95. 95 mi je kisik, 74 mi je srce. Je li bolje više ili manje kisika? Pa ovo je oko 96, to je normalno tako, 95, 96. Ti čuo? Pa kad je ranja bilo, tako aha, sam jedalo. Ja trebam. Maksimalno je 100, ali to je malo tako ne niko. Ja, to je previše. Ne znam koliko ono ranje imala. On ispod, ono je nisko imao. Ne znaš, ni... Znam da je niže bio, ja. Pa da si svaki... Ona je imala ono oko 60, ja. Ma ja, pa da si umjerili, si morali ovaj onaj kisik okručivati, ono. Kako su pare ovde? Ovo hoće da zarja metni. Aha, ti dala, ja. Poslije ti njoj dajem mu na podeset. Neću, nek vete, ja sam zanijetla, ono bila 200. Pa dajem, ali nek stavlja podeset. Ne imam ja podeset, jedino podvest. Koliko ne imaš? Ne imam nikod, ne hodam, ne sitnim ništa. Ja slabo imam podeset, to znam i nešto. Sam podvest. Evo još jedan ovaj, tri sad da se ne zlupim. Podvest, ne imam podvest. Čega, te korpe? Aha, evo sam uzeo, vidi ovo. Ovo je, gore, kod nas ima na jedan klizu, staza. Stalno lijeta ona staza jedna. A prije se uzmao. I sad ovo, vidiš, zalijepi se. A prije se uzmao na koži, na dolje mreža. I ovo s gornje strane. I staviš na čošak lupam, čilima. Zalijepiš. Da se ne veri čilim voza. Znam da je prije mrežu metala se, kad se čilim, pa čilim jest voza. Ide mi ona staza, stalno se na tom jeda. Koja staza ona usiš? Na gore u kuzini. Nuna su ovdje vame ovdje u niš. Ne ide. Stalno lijeta u kuse. Ne ide, ne ide. Eto, stavit ću vam ovo. No, ovdje se... Stalno lijeta čilim. Moje 20 komada. Mi čilim staza lijeta. Ovo je ohladni kahva. Šta je ovo sad ti znao, ja moram gledat. Ovo je za vodu. Česna, jel, pipa. Ovo sam ja uzela za paravane, ono, na magnet, znaš. Znam, ono što se stegnu. Ja, je. Znam. Gdje ćeš ovu česnu? Ovo je dozer, znaš, vidiš ovo gore i bude česmica, a dole sprovedeš odavde crijevo. Šta budi? I ovo crijevo staviš u kanister sa safunom, razumiješ? I od ozgova pritječeš i ono od ozgova povlači. Kad se lipa na tešni sapun, jel? Ja. To je za najtešni sapun. Slično ono samo da toga ne ide. Pa hoći dole u šadrvan da imamo ono, da ne stoji onaj sapun van. Već ovako probušću ono i stavit ću ga ovako, bit će ovako. I pricneš i sapun. Izađe sapun ovdje. Jest. Ja, i ne moraš kupova stalno ne male sapune, već uzmeš onaj veliki od 5 litara. I probiješ ga, probiješ. Ne, samo ovo zadiješ, zavrneš čep u nje. Ja, ja. Zadiješ ga u dole. I on povlači iz... Ne treba flaš provijeti. Pa ja ne treba male, uzmati da ima glomazni. Ma ja. Pa da mora biti godinu. I dole ovaj staviš da se ne vidi i niko, no, razumiješ, ne vidi se dole. Ja ne znam gdje je sapuno da to ide, niko. Doga, letnje u naći tu. Burma radim ja, a ovdje sam pripiče. A gore izlazi. Sam pipo pripiče. Ma ja, kako razumim, sva što se vidi. Evo, isto to. I ovo je šatar zašto zari dani.
Da mogu dolje na mafijsku pravi šatan, jel? Nije, u kući. Ne, u kući ovo Istri dijela, ima jedan potunelčić, jedan dio je... Moramo li dida sad ušći? Igračke, jedan dio je... Uću šatar taj. Velike, jel? Pa jest, od prilike. Metar sad. Tri metra ukupno. E. Oh, ali ima metar, pa onda metar ko tunelčić, pa onda metar ko širok, tako. Mm-hmm. Zanimljiv, jedan šator, 33 marke, kod nas je opični šator oko 40 maraka. Ovdje imaju faktički tri vrste. Aha, ne zbolim sklopi, nek se igraju. Koliko tu para izašlo? 200 maraka. Sve? Ja. Nije. Nije Boga mi. Ovo što sam ja naručio sa onim air fryerom što treba doći je 70 nešto maraka. Sam to lišni. Ja, a znaš pošto na air fryer kod nas oko 300 maraka. Malo ko prijev što ti imam. Pilip sam se. Nijesu jeftin džabar. Pije pilate, ali dok dođe. Nimo sam, popusta sam imao neko. Ali i dok dođe, otud je to daleko. E, šta se doživi, da iz Kine se čak naručuje roba. Ali ko nisu vam zeleno, ovo smeđe što niste na zeleno. Hm? Jesu oni smeđe na zeleni gore? Nije, ovakvi su. Eto, ja nisam se, eto. Tim prima, levo je. Oho, duša, sve vam si. Ovo je primetni kartona, ako vam prije. A ima i gore za sitnu. A gore ne pišće. To će mi biti interesantno. Dok... Ja sam ću da onda, ne razvali. Ja ću onda po, u euro. Ne mogu to razvaliti. Treba ovo za šarafne jer ne mogu micati. Neće razvaliti da bacaju. Pa ne znam. Plastika, ne, ne mora je čista, ima ono manje. Ne znam, čista. Jer se zafalio ti, eto, hajde. Rekao sam, Allah kabulo sam da im Allah namir bereket. Ja i salam im i eto, petak, lijepo. Kaže, tražite znanje makar u Kini, kaže me neka predaja. Vidiš ti, tražite znanje makar u Kini. Eto, žalim je, sam što ne stijem. Zar, ja, na ranija već hajdala, eto, sad nešto se. Eto, mi smo i gotovo. Pa eto, ja kažem, meni je neobično. Ja sam neko i danas što govorila, džabaj svak se rodi za nešto, nešto ima smisao, nila. Neku osobu ko sam čula, nije starija osoba, ali ne imam smisla, ja nisam pametna puno. Ja ne, a ne zna voditi nešto, ne zna kazati. Ne zna ni da vrši nešto, ne ništa, baš sam... Pa nije rođena za to. Pa nema, nema, mlađa je osoba, zato kažem, nešto... Nije bitno ne, ne bitno, sad ti, aha, pa koga ideš poradim? Ti kako konobari, neko pa nos, oni sad, ne s tim glasom, ne bi ni ja mogu... Ne s tim glasom, ne s tim glasom, jel? Pa ja inako s vođenjem, završenjem, svega. Znaš, imaš, recimo ljudi koji nešto snimaju, pa... Eto i ti imaš, ima, na primjer, mila, sve imaju smisla za to. Objavlju video, klipove, ono, ali neko nije rođen za toga. Ja. Treba i tu, znači... Recimo isto ja sad, glasa. Da ja tešim, da ja nešto mi stvršim. Ja, ko da što učiš i pa ja propulam ekser, ja propulam, znaš ko sam na tesu, ja pio prava, ja herovo istešio. A ja nije osoba sad niko na primjer, ali svak se dro, i to se i rađa, ala da mi tako. I za lopove, i za kurbare, i za sve glumce. I to se i rađa, i maj praksi. I pjevače, kare. Ali maj praksi da se sušti ga, i maj praksi. Ima. Ja ne znam da lopte našu tate. No što, svak radi ono što... E pa sad nešto znam, eto, znam voda po putu. Ja bako neće rekli. Pokazao da znaš ti jist, znaš, ako dobro je. Znaš, u zavodu ti znaš, dobro je. Vidiš, šta vam ti ova boja, to ti mir, nije mrsko obu, šta vam bi sad ubiti, jesi ti njega najbolj, jesi ga pomladile, možda se... Koga? Mene? Ja. Eto, boj tamo, buc koša. A jesu tople, deke? Jesu, boga mi, ne gužvaju se ne tamo. Meni sam pitan se ne gužvaju. A jesi lijepe? Smeđa boja, baš ima što ja volim. I ovo bijelo, ovako dole, malo ono, detalj, fin je. Gdje mi raskopča tu? Ja, mislila zalijepljeno. Nije, to je tako bolji detalj. A to se potom i gleda Marka, jel? Pa voljda. Možda može se očit, ne znam. Ne znam. Da li se vidiš, ne? Bismila! A nije, ko zaljat, nije zaljata nego ono, nije baš ono široka. Šta misliš tebi da bi te bila? Aj, ne fide da se obuko da... Što nije široka? Ti zna. Eno vidi. Jele da ti ti... Zede, dobro, ja se... Vidiš tebi stomačine? A? Vidiš ti stomata? Pa da ti obucak, tebi bude išta drugačije, evo, evo ugo. Hoće biti. Ti si debel? Pa dobro, debel nije debel. Ugodno popunjen. Ja, no ko? Još, gledaj, to malo. Kod... Ja, ali kad obučem neku majicu, ne primijeti se. Ko da ti je treći mjesec. Ono je. Pa kad čovjek ostari, samo stomak raste i nokte i dlaka. Evo, no, oći to. Nijemo od veke ti. Eno, babića iće Ibrahima, eto ko mladić mu što se tiče onoga debljana. Znači da ne oblači više ovu košulju. A 3XL je košljava. Ja, 3XL, eno vidiš da njemu. Pa tebe te mamnja. Da mamnja bi se isvjela, tako je la odredio. Jeste, a i stojit. Evo, kad ispušim i napušim, opet ne mogu.
Eto, istina je stoma. Koliko ima ti kila? 110, jel? Koliko istina? Ja 98 kila. U tebe se dugma odraširila. Ono, gdje višli imalo tebe. Ja sam prije volio ovako hodati na skočarskoj školi. Znaš li ti to? Ne znam. Kako se ne sjećaš? Ne sjećam, Bog. Baš skroz skočila na skočarskoj. Pratim možda kad si nosi. Pa to je tu na selu bila modela. Ma ja, možda da se skroz skočila na skočarskoj. Znaš kad neko ovako se hoće udariti pa ovako... Sanela, ja ne volim Blaška da bučem uslikaću. Sanela, eto ništa više. Hvala ti odsrca, što si nas usrećila. Ovo ne mora bupiti. Sa poklonima, malo da zapjevamo. Ovo ne mora pjesma, mi što. Ovo nema, ovo nije ničija pjesma, je moja pjesma. Ja, nije to sad... Od Šabana Šaulića. Sad ostalo mjerio čovjeka. Pa ti ima stalno mjerio. Zanimljamo mi gledati. I smetu. Vidiš, sam je 81 od svoje srce, evo 80. A bilo onda? Svijeto dobar ti otkud. 77. Zatavi se po. Pa sad u evo 79. Pa sam sve sjeo, pa sam malo zbudio. Ja. Pa dobar ti otkud. Pa dobra stvar, vidiš koliko ono. Pa dobar ti otkud svoje srce. Trebamo pokloniti ovo dole u onaj dispanzir, ne imaju nešto im loši. Možemo pokloniti da uzmemo 2-3. No, moraš polajiti. Nikad smo išli god uvijek nešto te nabođe. Ne znam, bilo uzela. Pa što neću uzeti zapakovano? Pa šta i pit po? Pit. Ha? Pa moraš pit. Pa eto ja. Znam kad smo mi išli da je teško im bilo, onaj, ne mogu nikak nabati glava. A isti takvi, jel? Ja, isto ovako napr sve. Sam ko njih nešto dok nabaciš pa neće, pa hoće, pa neće. Evo ovaj na malom prstim. Evo mjeri na malom. 96, 71. Eto, raspitat ćemo se pa ćemo na ruštak voda. Poklon hedije za... Ja, jest. No, evo, imaju oni, pa to s procedure dok onaj tender, dok ono voda mogu primiti ovako od nas. Halal bilo, jel? Ma halal bilo. Ma ja. Eto. Od srca je. Ono buće, primjer, sam to i pa da završimo, da odjavim emisiju. Recimo kad ja obučem neki džemper, sad ja ne izgledam debel. Zatvorena boja. Izgledam zašto je zatvorena boja i zašto ti je džemper prevelik? Pa nije, ja nisam nakula, vidiš. Ma ja širim. Sad izgledam realno popunjen. Vidiš. Vidiš sad. Dobro si se ti u debel mogla te vraći? Pa ne radim ništa. A jedeš? Jedem. Pa skoro ti jednu sedmicu nije. Sergaravca. Eto, ostalo nam je još, ako voda ovo sad namontira gore na spratu, pa ću vam i to pokazati. Do tada, hvala, Sanela vas Allah nagradi, Neđade, normalno. I vas ugledate, i sve one koji nas podržaju. I prijatelj, ja ću se uslikat, pa ću nekad poslati, ja ne oblačim. Sanela? Ma ja, ko zna kod. Ja ne oblačim jer me nisam, ja brzo i tako, hajde. Da. Jel, nagrada. Sviđa li se kasa? Lijepa je, interesantna. Jel žališ za svoju narudžbu, kase i ovo? Ne želim, ni za vašće. Kasa 100 eura i ovo 100 eura, 10 eura. Sve se prisvrde. Ovo što na novčaniku ima. Eto, crvo iz novčanika. Sve pare će zato. I sve iz novčanika. Ja se naoče. Dobro je, dobro. Hvala, aj Maja. Eto se. E, evo nas u nastavku, da prvo pokažemo Zari i Rani kasu. Evo kasa vam, odvid. Imam. Od Zari, od kasa, hajde baci paru. Ali dobro je što još uvijek mogu baciti onaj kad ne vidi. Poslije samo izvadim. E, evo ti, hajde baci, ovako. Vidi, evo ovdje stavi. E, tako. Ne. Gdje? Ovako, vidi, ovako. Ovako, čekaj da pokaže baba polako. Hajde, ovako ravno. Nemoj ranja. Pa ne bi baba dodaš ti je. Evo, hajde vidi sad. Ode! Ode! A gore možeš gozdane ovdje. Ja. Pa ne, možeš ti ište, sitno. Desma vrata. Što ti ne ubaci? Evo ti, hajde sad ubaci. Vidi vas kako se ubaci, hajde. Poravna je, fina. Ponovo. Ovako, hajde zajedno.
Evo, aj sad. Ode. Ode. Koliko je bio ranije? Bio 60 najniži, onda je... 60? Najniži. Sve divan. 96 je normalno, ali? Ja, od 96 do 100. Neće na palcama. A i mali, mali se, znaš, pa mora malo duže. E, da imamo sad. Ranja navikla, nas ništa ne buni dušu. Rod, rod, da ti brojava. Kako je, nemoj dron, dron, nemoj dirat. Je ovako inače duga. Nije. Da im tebi. A on je manji prd, znaš. Mhm, sad će kada mama prvo izmiri. O, 95 kisik, a 73 od kucaje. Eto, dobra, 96. Pa 95 je dobro, što? 96, kao. Dobro, jeste. Možda da je pricnem ja malo. Aha, hajde. Odro njoše, znači nije do, do njihovih oksimetara, a to je do djece što su mali prsti. Pa ja, u biti kažem. Aha. Ja, ja, hajde, nije vezi. Evo ti Zara, šator. Evo ti ono za paravane. Došla nam je i ono za... Za tamo stazu da stavim, da se više ne kliže. E, e, i uvijek ja moram ovo zavraćat nogom. E. Sad ćemo da vidimo. Ovo sad će uvijek pasvor, please. E, tako. E, ovo su ranije, Zarja isprzne. Mhm. E, nek se sad klizne što bavo kare materi. Ne znam, imam potrebe i ovdje, hajde stavit ću ovdje jedno. Hm, nema sad micanja. Evo ti šator zadnje. Tebi sik. Oho! Što ovo iskočimo, moj? Aha. Sačka. Je Zarja, uzmiš, ja. Oh, oh. Ček, ček, ček. Daj, vamo, tu. Ovo moramo svezati ovdje, evo. Yes. Et, haj sad. Igrajte se. Hajde ranije uđi. Hajde provuci se dole. Vidiš, ovdje ima koš za lopte, to sam ti govorio. Hajde provuci se dole. Hajde zađe.
Ne smije se ranije što više promlačiti. Tamo je upatila strah, ne može izaći. Ovamo. Dođi, Ranja, Zarija. Hajte, ovamo. Hajde, Ranja, idi i ti. Hajde. Izađi. Hajde, idi sam. Da li se ja mogu provući, ne misliš? Nema se može tu. Da si! Aj, še, raz... Aj, mi se. Nema tu da. Ne može. Ne možemo. Ipak se vi djeco igrajte. Ja ću se igrati košarke gore kad budu lopce. Eto ga. Je zadovoljna ti sa šatorom? Jesam. Zadovoljna sam, sviđam se gore u sobi kad ona ispravlja na sobu. Ubaciti loptice i nekim bude igrauna. Jes, pošaljemo i gore i gledamo na miru film. Još da ranije naučeni stepenca silaz da možemo na miru. Ko Bog da. Ja, sad će tu. Eto. Eto ga, poštovani gledalci, to bilo to. Lajkujte ovaj video, pretplatite se i vidimo se ako vodom ljučem. Allah imanet.